Vrate na pump. Ojče, ne može. Kad se otvara pivo? U 6. Sačekat ćemo 2 sata i 6 minuta. Samo jedan moment. Da vi zemlje prije. Nisam bio. Miroslave, ti si kriv. Ja sam, brate. Sam ti rekao, šarmiraj. Ja vičem, šarmiraj. Ojče. Pa je, pa ono je se ispunilo, je. Inače smo ušli, ušli smo Elps ovog decibelaza. Lavno su svi počeli da nas gledaju. A mi ne pita koliko gradi ovaj lav. Ovičan, izaći te na prizor. Pazi, koliko gradi lav je. Nije to lav, sine, to je frižider. Emile, izvedi kurat, pokaži nam, molim te odmah da vidimo da se smijemo, ajde. Goco, zatvori oči. Opa, klima, Goco, zbori. Klima, Kete i tede i jezde i recesiva. Sa masažom. Goco, gledaj tamo kroz prozor, izvedi kurat da vidimo, odmah. Ako ti se puši. Ako da, Đura. Đuro. Čo, dajmo da mi puši. Ti moraš da aminuješ. Evo, Emil ti je dao, što? Znate, ti moraš da vratiš danas. Ali ne, Emil, si mu dao. Može, ako ćeš može. Daj upaljač, vadi kurac. Daj upaljač, vadi kurac. Izvini, Gogi. Da, vrati, da napraviš film. Izvadi kurac. Kažete nešto za televiziju da zvuči. Ne, imamo sad trenutno ništa, kažem. Posle ćemo. Gog si, ne moraš baš 200, je. Lapa, protoku. Strogo. Ako? Prošli maj. Juna, evo ti cigare. Možeš da skloniš pušku? Ništa, ne vidite, ne vidite, puška je zakučena. Klik. Skloni pušku. O, brate, od muslimana ni u telefon, brate, ne vidite.